Nastavljamo naše putovanje u prošlost. Sa nama je gospodin Michael Blagoje Radenković, koji će sa nama podeliti svoja sećanja na Beograd 30. godina, Beograd uoči Drugog svetskog rata. Najpopularnije mesto za odlazak i danas u Beogradu je Kalemegdan i naravno Korzo Knez Mihajlova. Dobroveče, gospodine Radenkoviću. Hvala vam što sa nama delite vaša sećanja. I evo, počnite, recite nam, Knez Mihajlova danas je zatvorena ulica, zatvorena za saobraćaj, gde pešaci slobodno mogu da idu. Kako je izgledala Knez Mihajlova u oči Drugog svetskog rata? Pa Knez Mihajlova je bila glavna ulica za entertainment. Tu su bili izvesni restorani, kao što je Grčka kraljica. Ja mislim da i danas to postoji, nisam siguran. Bili su i drugi restorani, vrlo lepo za ručavanje, za večere i tako dalje. Što se tiče života u Beogradu u to vreme, prvo moram da vam kažem da radilo se do 2 sata preko dana. Posle 2 sata se ide kući na ručak. Ručak je uvek bio kod kuće. Kada dođe to vreme, očevi su radili, a majke su ostajale kod kuće da čuvaju decu i da bile su domaćice. Bile su zadužene za porodicu. Očevi su na putu kući sa posla uvek ostajali neki bife, da se, kako se govorili mangupski, da se prekreste. Mi smo stanovali tada u Trnskoj ulici i na ćošku Trnske i Parkića, kako smo ga zvali, i Mileševske, tu je bio bila jedna kafana koja se zvala Botorićeva vila. U toj kafani su bili stolovi, za stolove su upotrebljavani veći burići, a za stolice manji burići. Tu bi očevi svratili pre nego što produže dalje još možda 100 metara da stignu kući za ručak i da se, kako kaj su govorili, da se prekrste. Drugim rečima, da popiju jednu rakiju. Nisu bila nikakva moderna pića, sve što se prodavalo, to je bila rakija i vino. Tu bi se onda očevi koji sad idu kući na ručak, tu bi stali i proizmenjali svoja mišljenja, popričali, prodiskutovali, volili su da diskutuju sve i svašta. I tu bi ostali do jedno pola sata i onda produžili dalje za ruče. Odatle su krenuli kućama i ja sam uvek, kao i ostali klinci, stajao malo ispod tih kafana i tu čekao da ćale pođe dalje. A otac je uvek, svaki dan, kad je dolazio kući sa posla, svraćao da kupi meni sladoled. To je bio sladoled u fišeku i on je ponosno držao i čekao da ja potrčim prema njemu. Tako se to dešavalo i on meni da sladoled. Dok je on meni predao, to je već bila vrućina neka preko leta i njegova ruka se sve bile umrljane od sladoleda koji se topio.
kad sam ja uzimao taj sladoled, to je curalo dole, ali žurili smo kući i uvek sam tu čekao oca da mi donese sladoled. I on nikad nije omašio da mi ne donese taj sladoled. Preko puta te kafane bila je odmah tu pored Karanićeve pijace, stajali su špediteri sa konjima i to su bila prevozna sredstva da prenose stvari. Oni su bili iznajmljivani od Beograđana. Ako treba da se sele, tu bi se selili sa tim konjskim zapregama ili iako što god je trebalo, prevoz je uglavnom bio sa konjima. Tu su stajali po ceo dan, čekali da neko dođe da ih uzme za neki posao. Pored toga bila je kuća sveštenika. Sveštenik je tu bio sa svojom rodinicom. Bio je sveštenik u Svetosavskoj crkvi staroj na Novoj. I on je imao u dvorištu svoje kuće jedno veliko drvo trešnje. Mi smo uživali da mu krademo trešnje. Penjali smo se iz to drvo gore i onda punili trešnje u košulje i bežali dole da što prezbrišemo odatle nas popne u vodi. A to smo se uživali da mu ukrademo trešnje. Pop je bio fantastičan čovjek. Kad je išao ulicom, mi smo uvek trčali da mu priđemo i da mu poljubimo ruku. A on nam je uvek davao po krstići. I onda smo s ponosom nosili taj krstić kući da nam ga majka okačio ko vrat. Jednom prilikom mi smo to tako krali šli od popa trešnje sa njegovog drveta i misleći da smo se sakrili da neće da nas vidi, u stvari mi smo bili ko slonovi gore, lomili, šta sve nismo radili, klinci ko klinci. Pop dođe i stane u dvorište i priča sa svojom protivnicom. I razgovor ide otprilike ovako. E da znam komi se to penje uz ovu trešnju. Neko mi krade trešnju. I pravi se da nas ne vidi, a u stvari on nas vidi da smo gore na drvetu. I mi onda se šućurimo tamo, ne mrdamo se da nas ne vidi pop. Ja pop i dalje i vodi priliku. Evo, kakav je to način da se tako penju i da lome granje? Te trešnje su sad zrele i mogu da se jedu i to su veoma slatke. I pričam kako su slatke trešnje, a mi ne smemo da dišemo po strahu. I onda tako se tu sedimo na drvetu, krijemo se i kada on uđe unutra, a on uđe unutra namjerno da nam dozvoli da možemo da pobegnemo. I onda kada on uđe unutra mi pobegnemo odatle, ali opet ne smemo da nosimo kući sa te trešnje. Jer ako onda pokažemo majci da smo ukrali od popa trešnje, ona će nas ubije. A ovako smo morali da čutimo tu i kad se sve to smiri, onda odemo pa negdje u parku, jedemo trešnje, pa onda tek idemo kući. To su bili nestašnosti tog vremena. Kad dođemo kući, to je već serviran ručak, obavezno ima supa, ima u supu neko meso i uvek skuvano. Žene su u to vreme išle svakog dana na Kalenićevu pijacu.
i od seljaka koji tu donose svoje povrće, šta god su imali, tu onda kupuju šta im treba tog dana za ručak. I onda kada to ispazare, onda su išli na mali razgovor među sobom. I onda su menjale lokaciju. Jednog dana idu kod jedne, drugog dana kod druge, tako da će. I onda pročeštaju sve iz te okoline. Sve su znali šta se dešava, gde se dešava, šta će biti, šta je bilo. Ogovaranja do Mile Gore. Onda dođe ručak i onda posle ručka otac obavezno mora da pritrema malo. I dok on pritrema na krevetu, mi moramo da ćutimo, da ne probudimo ćaleta. I to je bila dnevna rutina. Ako prođe neki auto, mi potrošimo da vidimo auto. Ništa drugo se nije dešavalo. Kakvi su se automobili vozili tada u Beogradu? Tada su bile glavno putnička kola i veoma, ono što bi danas uvažavali da imamo takve stare automobile. Građene su ručno, nije bila serijska proizvodnja. Lepo su izgledali, danas gledaju još lepše u muzejima nego što su bili ranije. Nije, benzinske pumpe nije bilo i to je bio problem za kupovanje goriva za te automobile. Benzin je bio složen u neke cisterne koje su bile van grada uglavnom. A inače, mi smo bili i kroz prizmu klinaca, kao što sam ja bio u to vreme, mi smo se kešali ili kačili za te automobil, najđe mi potrčimo za tim automobilom i onda pozadnje je bila šasija na tim kolima. I onda sednemo na te šasije da nas provoze malo. I onda, pošto to je što veoma sporo išlo automobili, mi sve srećni da možemo se provozamo i onda kada dođemo do ćoška, mi skočimo iz tih automobila i vratimo se kući. A znači, kako su izgledali su fantastično. I danas izgledaju još bolje nego što su nam bili u to vreme. Ali bili smo fascinirani što su, eto, ne mora konji da ih vuku, nego idu sami. I to je za nas bilo jedno otkrovenje. Spomenuli ste sladoledžije. Danas nema, zapravo svi su uglavnom sladoledi fabrički, postoji tek pokoja poslastičarnica u Beogradu. Kako je tada izgledalo, pošto naravno svako dete voli slatkiše, koliko je tada bilo sladoledžija? Da li su to bili poznati ljudi, nisu bili poznati ljudi, poslastičarnice? Recite nam nešto o tome, molim vas. Poslastičarnice su bile manje veličine. Radnje sa izlogom i u izlogu su bile izložene sve stvari koje su ti poslastičari proizvodili. U izlogu su bile primamljive slatkiši i ako ste išli u poslastičarnicu, to je bilo od prilike uđete unutra i onda iza tezge gde prodavac stoji,
i veoma sveži, znači on peklo tu pravilo mesilo, sve se radilo tu na to mesto. I onda tu ima, pokazujete koji kolač hoćete ili koji sladu to hoćete i ono to da. Mi smo klinci to umrli da kradimo i kolač. Uđemo unutra nas nekoliko i onda kako su kolači poređeni da svako može da ih vidi, mi uđemo i onda vrlo vešto ukrademo jedan ili dva kolača pa pobegnemo. To su videli i prodavci koji su to radili, koji su bili vlasnici tih prostazničarnica i uvek su se pravili, nisu bili strogi, ali su uvek pravili, a eno ga onaj, evo, to je onaj isti od juče, evo, ne možeš ti tako, tako da meni kradeš kolača, sad ću ja tebi da dam. I naravno završi se na tim rečima i nikom ništa. Mi opet sutra idemo po iste stvari. Sladoled se pravio isto tako ručno. Kako su oni to radili, ja ne znam da vam kažem istino, ali ovaj ukus sladoleda pravili su sa voćem. Onda uzmu kad je voće u sezoni, kako god daje, onda od tog voća i kroz proces koji su oni upotrebljavali, oni su pravili te sladolede i prodavali su u fišeku sa kuglom. I onda, hoćeš jednu kuglu ili hoćeš dve kugle? I jedno smo čekali da nas roditelji izvedu napolje i da nam kupe sladolede. To je bila velika atrakcija. Koliko su tad sladoledi koštali, koliko je to bilo dostupno nekome ko je živeo na Vračaru, u Čuburi? To je bilo veoma jeftino. Sve je bilo toga jeftino u to vreme. Jedna kugla možda bila dinar ili dva. Svako je mogo da kupi, kao što je svako mogo kupi džedrak, svako je mogo da kupi kolač ili slatko. Nije bila specijalne tri cent. To je takav život bio, može da se kupi, bilo je sve dostupno. Da li je tada bila u Kralj Milanovoj ona poznata, barem danas ljudima poznata poslastičarnica zlata? Ne sećam se zlate, ali se vrlo dobro sećam Pelivan. Pelivan poslastičarnica jedna je bila u Kralja Aleksandrija, kod pošte tamo. Taj Pelivan je imao najbolje kolače, najbolje sladoled u gradu. I svi su volili da idu kod Pelivana. A druga radnja isto tako od Pelivana bila je na terasijama. I tu se uvek bila gužva, uvek je bila sve te koji su čekali da kupe nešto slatko. Ova kod pošte i danas je tu na tom mestu i isto tako vrlo posećena. Postavili ste pitanje za kafanu Grčka kraljica. Ona je donedavno, do neke 2006. 7. godine bila otvorena, a tada je zatvorena i evo sada ove 2023. godine još stoji zatvorena, ali svakako da će šetači koji prave svoju promenadu po Knez Mihajlovoj videti i prepoznati o kojoj kafani pričamo, zato što na njoj stoji još natpis Grčka kraljica. A ovo je bila dakle i kafana u kojoj su bili značajni istorijski događaj, a danas se preko puta te kafane
nalazi jedan veliki tržni centar. Šta se nalazilo pre, tu je bila, jel tako, danas je tu i, to jest preko puta je Srpska kruna, odnosno gradska biblioteka, a na tom prostoru velikom između se nalazi ovaj sada taj tržni centar. Šta je tada bilo, kako je izgledao tada taj potez ovaj naspram ovaj grčke kraljice? Tada tu je bio da se tramvaj ukretao. Tramvaj išao to dotle, to je do prvog dana tu. I onda tu je bila skretnica za tramvaj. To je bio jedan krug napravljen na šine u njemu i onda tu je tramvaj dolazio i onda su ga gurali u krug da ga okrenu da se vrati nazad. I tako je to bilo tu. Znači, mogli ste da idete skoro do Kalemeg dana i da se vratite nazad. Bilo je to guranje. Znam da nam je to bilo atraktivno i da smo tu dolazili i molili majku da malo zastane sa šetnjom da bi videli kako guraju i okreću tramvaj. Pošto su tramvaji bili veliki za nas, mi smo to doživljavali kao deca na specifičan način. Tu se okretao i onda se išlo pešice na Kalemegdan gde su majke sedele na ovim stolicama koje su plaćale, koje su iznajmile, a mi smo točkarali oko, igrali se i šta nismo radili. Evo, za naše mnoge slušaoce i pratioce novina, dakle, tu su bile neke stolice koje su se plaćile, dakle to nije bilo ovako, kako da kažem, nisu postale klupe, nego stolice, kako je to izgledalo, možete li možda, to je na kom delu Kalemegdana se to tačno nalazilo, taj prostor? To je bilo u ulazu na Kalemegdan iz Knez Mihajlove, onda tamo gde je bila neka zgrada. I mislim da je to bilo, zaboravio sam ime toga, to je bilo po imenu neke srpske umetnice, slikarke. E, tu su bile lepo uređene i održavane prostori, cveća, puno cveća, vrlo lepo držano. Ne može se opiše kako je to bilo lepo i privlačno za Beograđana. To nije bilo, moglo se kupi ništa ni to prodavano, možda po neki ćevrek ili tako nešto. A bilo je veoma lepo uređeno, a kako ste hteli da sednete na klupe, to je bilo besplatno. A ako ćete da sednete na stolicu, to se plaćalo. Veoma nominalno nešto. I iz tog budžeta koji se tako stvarao, to je održavano. I bilo je omiljeno mesto svih Beograđana da dođu na Kalemegdan i da sedu i da uživaju. Deca su bila pristojno obučena, žene su bile noću pokušavali se i većina njih je nosila šešire i njihov posao je bio da pripaze na decu, da vaspitavaju decu, da ih drže pod okom i da čuju među sobom. Zajedno su to sedeli i pričali zašto je živo. Bilo je veoma opušteno. Nikakva brzina, ništa, sve kako to treba. Zapravo to je paviljon Cvijete Zuzorić gde ste vi bili. Jeste. A
Recite mi, tu je u blizini i spomenik zahvalnosti Francuskoj. Da li možete nešto da nam kažete kako su se Beograđani odnosili prema tom spomeniku tih godina u oči Drugog svetskog rata i uopšte u to vreme? Francuska i Francuzi su bili veoma popularni u Beogradu. Priče su bile ogromne, dugačke, česte i uvek je bilo, evo ovo je Francuzi. Francuzi su bili ti koji su nam učinili to, koji su radili za nas to. To je bila jedna poezija o Francuzima. I to je tako hranjeno i držano sve do Drugog svetskog rata, dok je propala Jugoslavija, kada su Nemci i drugi okupirali tu teritoriju. Francuzi su bili veoma, veoma popularni, barem u srpskom delu Jugoslavije. Dobro. Ja vam se zahvaljujem na večerašnjem razgovoru. Mi naravno nastavljamo sa našim sećanjima, odnosno sa sećanjima gospodina Radenkovića na period uoči Drugog svetskog rata, za vreme Drugog svetskog rata i posle. Evo, večeras smo se prisjećali Beograda u oči Drugog svetskog rata i to ćemo nastaviti i pozivamo i vas da pratite emisiju i svedočanstva gospodina Radenkovića, jer svakako imate i tekako mnogo lepog i novog da čujete i naučite. Hvala vam gospodine Radenkoviću.